za porodicu Petrović, voli vas najviše na svetu, Nena. Sve cool, sve super, hvala Anđelo. Molim za malo pažnje. Hvala lepo. Dragi za drugari. Završili ste prvi krug ove igre. Najviše balona su ubacili Jackson, Teodora, Nena, Sloba i Filip. I sada ćemo vidjeti obračun ove petorke, jer je ovo igra u kojoj je pobednik jedan. Eto, sam rekao da je jedan. Dobrovoljci će ponovo hvatati balone, ali ovog puta ne smeju stajati u mestu i ne smeju pomagati onima koji ubacuju. Molim vas, samo da obje. Gledaš gore i ubacuju. Što da se utišate? Možete li da se utišate? Dobrovoljci će ponovo hvatati balone, ali ovog puta ne smeju stajati u mestu i ne smeju pomagati onima koji ubacuju. Dakle, Jackson, Teodora, Nena, Sloba i Filip će staviti poveze na oči. Veliki šef će dati znak za početak, a dobrovoljci će ovog puta moći da beže i sklanjaju se od balona napunjenih vodom. Opa! Moraju da beže. Petorka koja će sada ubacivati balone u kante mora biti spretna i snalaživa, jer uopšte neće biti lako ubaciti balone sa povezom na očima kada dobrovoljci ne stoje na jednom mestu. Za drugar koji uspe, pored svih teškoća, da ubaci najviše balona, bit će pobednik ove igre. Pozdrav, veliki šef. Idemo! Izvolite. Ne, naravno. Ja ti kažem, ja bih volio da moj, ali nikad ne bi imao problem, sutra se zaljubi. Pa znam izgleda sad ne dam, što kroz zabrani ljubav zbog vjera. Evo, pismo je kod mene. Moramo da čuvamo papir zbog spiska. Ajmo, dobrovoljci! Pita šest puta šta je bilo pismo. Čuti i slušaj šta je bilo pismo. Ovo je već prošla priča. Čekaj, samo se Saški. Materinu! Eno ga tamo. Ajde, odo napolje, šta ću. Sada je pozmi, nema to i pocepaj. Da ne mogu...